Makedonija je mala, ima ušte 2-3 dela za da bide cela. Ako nekoj reče Makedonija je mala, ima ušte 2-3 dela za da bide cela. Jedna misla imame, jeden život živeme, Makedonija cela daje se koji da ja znaje. Jedna misla imame, jeden život živeme, Makedonija cela daje se koji da ja znaje. Ne sme Grci, Bugari ni Srbi, će da sme na Aleksandar gordost makedonska. Nije ne sme Grci, Bugari ni Srbi, će da sme na Aleksandar gordost makedonska. Ja znam.